I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip FIFA 18. Kao što ste vidjeli u samom naslovu, danas ćemo da radimo nešto fenomenalno. Kao što znate, i u FIFA Mobile i u pravoj FIFA polako je počeo da izlazi Team of the Season. U FIFA Mobile sam već radio neke pack opening, jeli, zato što ono malo češće sada igram, jeli, pošto je na telefonu i dosta lakše se skupi coins itd. itd. Mislim, svi koji igrate FIFA Mobile znate o čemu pričam. Uglavnom, kao što znate, izašao je Team of the Season trenutno engleske ligi i u FIFA 18, tačnije pravoj FIFA da nazovem, ubačen je jedan SBC gde možete da zamenite 83 rejtovani tim i dobijete jednu Team of the Season karticu iz Premier lige, nažalost untradeable, međutim ako dobijem nešto dobro, verovatno i ne bi prodavao, što će biti stvarno cool. Uglavnom sad ja, ovde možete vidjeti samo ove tri kartice, ali verovatno ću ubaciti negde u editu za one koji ne znaju koje sve to kartice imaju trenutno tim, ono, odnosno koji sve to igrači imaju trenutno Team of the Season karticu. Ima ovde još ovaj neki mega pack 35.000, možda bi smo mogli i njega da otvorimo pošto imam 45.000. Međutim, ono što nisam odradio, a što sam primetio, ali pošto nisam igrao baš nešto FIFA, jeste ovde, ako pobedim daily knockout tournament mogu da dobijem Tots Ben Davisa i onda mogu možda da odradim još jedan ovaj SBC, a sad ću vam pokazati kako sam ga trenutno odradio. Pošto nisam imao ni jednu Team of the Season karticu, ja sam morao da kupim jednu i tu sam najviše kojim se pukao, Premier League, evo ga. Kupio sam ovu 85 rejtovanu karticu i dao sam 50.000 ravno za njega. Uopšte momak nema loše ocene, 88 pace, 85 shooting i 83 dribbling, stvarno nisu loši. Uglavnom, ostale kartice sam, mislim, imao u timu, jedino sam morao da kupim Runija, kog sam već negde davno bio iskoristio, 3600, i kupio sam, ako se ne varam, Juanfrana, jeste 4000, ostale sam sve već imao u timu, tako da eto, pukao sam nekih 60.000 i manje zapravo, ali dobro, kaže Player of the Season, minimum 2, 83 i 70 rating tima, tako da vidjet ću, ovo ćemo sada da zamenimo za taj jedan pack, a vidjet ću da odigram i onaj knockout pa da tamo dobijemo još jedan pack, odnosno dobijem to jednog Team of the Season, pa ću još jednom, ako je moguće, da odradim taj SBC i onda ćemo u nekoliko narednih dana, ako ga uradim, da snimim neki draft, pa ćemo onda na kraju da otvorimo i taj drugi. Mislim da, pošto, sad ću da proverim ja još jednom, ne, ipak jednom samo, šteta, znači samo jedan pack po akauntu može da se, šteta. Samo jedan ovaj pack po kantu može da se uzme, ali dobro, šta da radimo, tako je kako, ovo će možda biti jedan od kraćih klipova na mom kanalu, međutim, možda se desi da upravo bude i jedan od najboljih. Zašto? Zato što znam sigurno da će dobiti Team of the Season karticu, Salah, kao što znate, 98 Team of the Season, ima još gomila drugih. Ja bih jako voleo ako bi mogao da dobijem bilo koga preko 90 rating. Molim te Bože, pogledaj me, aj pogledaj me jedno, stvarno davno nisam neku dobio dobru karticu, iako je untradeable, ali znači će mi dosta i stvarno bih volio da dobijem nešto dobro. Eto, potrošio sam 60.000, može da se desi da taj igrač vredi manje od tih 60.000, možda, nisam siguran. Ajmo, molim te, nešto dobro, neki wallpoint, molim te, nešto mi zakuvaj, nešto jako dobro. Dobro. Belgija. Fuck, pomislio sam da je Lukaku, brate mili. Pomislio sam da je Lukaku zato što nosim baš dres Manchester Uniteda sa natpisom Lukaku. Pozadi dobio sam Vertonghena, 92 rejtovan centralni bek. Ima stvarno neverovatne ocene. Baš ću sada pogledati koliko on vredi na marketu. Odlična je kartica, ne mogu da se žalim, ali više bih volio da sam dobio nekog od napadača. 75 pace, 72 shooting, 80 pass, 78 dribbling i naravno tu su karakteristične ocene za odbrambenog igrača, 94 defending i 89 physical. Stvarno,
kartica izgleda neverovatno, idemo ovako Sento Club, pa ću vidjeti ako bude još nekih ovako SBC-eva za druge lige kako sada budu izgledali, naravno odradit ću i njih, a vidjet ću još da skupim još neke peka. Sad ne znam da li da otvorim jedan na ovaj mega pack 35.000. Ako potrošim tu 35.000, ostaće mi nekih 10-11. Ali ajde, nek ide živo, dobio sam Vertonghena, otvorit ćemo i mega pack i onda ću da proverim koliko Vertonghen košta na marketu. Ovdje se jedno, mogu samo 10 komada, bilo bi stvarno fora ako bi uspio i ovdje da dobijem bum, timu da season karticu. Ajde, zakuvem i ovdje nešto dobro, ajka te molim. Ovdje će biti dosta... Luis Gustavo, ovo je baš loše. Ovo je baš loše, 35.000 sam bacio na ovo. Tu je Miralas iz Olympiakosa, Musa, blablabla, dosta ovih ugovora. Mislim da sam ovdje upravo bacio 35.000. Naravno, neke od ovih kartica možda mogu da se prodaju, ali kontam da ću ih ostaviti za neki SBC ili nešto slično tome. I šta sam još samo htio da proverim, da vidim koliko košta Vertonghen. Boom, idemo ovdje specijal, ako ima nekih na marketu. 280.000, ja sam bio ubeđen da on košta mnogo više, 290, oko 280.000. Pa je realno da kažem da sam, ono, ne mogu da ne budem zadovoljen. I da je ovaj, brate mili, on je oko 50.000, pa se isplati bukvalno, a ne ovaj, brate, koji je mnogo, mnogo bolji. Tako da, eto, manje više sam za oko 55.000, koliko sam već dao, 57, dobio igrača koji vredi oko 280.000 trenutno. Jezda, ne mogu da ga prodam, ali imam dosta igrača iz Premier lige, pa možda napravimo neki tim ili nešto. Uglavnom ništa ljudi, eto to bi bilo to, vidjet ću, kao što rekao, sad imam 11.000, moram prodati neke igračiće, pa da skupim 15.000 ponovo, pa ćemo onda da napravimo neki novi draft, ovo ono, hoću da isprobam, jer od kada su igrale, od kada su izašle timo da season kartice, nisam ni jednu isproba, tako da hoću da napravim neki draft, naravno da probamo da oborimo neki rekord, jeli, pošto je dosta jakih kartica sada ubačeno u FIFA i bit će ih još više i više i više, tako da ono, mislim da komotno ćemo moći da postavimo neki novi rekord, koji trenutno mislim da sam stavio 190 ili koliko sam već pravio, možda i 191, ne mogu ni da se setim, uglavnom verujem da ćemo ga oboriti komotno u nekom od narednih draftova. Tako da eto ništa, ja se nadam da ste vi živjeli, ako jeste obavezno bacite neki like, izvinjavam se što je klip malo kraći, ali jednostavno eto nema neki coinsa, vidjet ću da snimim još nešto vezano za ovo i probat ću da skupim neke coinsa, ako ne ono na kraju kada izađu svi oni Team of the Season i kada budu u pekovima, ono kupit ću coinsa, baš me briga. To jednom u godini i da napravimo neki veliki pack opening ili nešto, smislit ćemo uglavnom. Tako da eto, obavezno ako vi igrate FIFA, napišite mi šta ste vi dobili u ovim packovima, lajkujte klip, subscribeujte se naravno ako već to do sada niste uradili i mi se vidimo u nekom od narednih klipova i da tada, adios!